Raširi, diksi, jedan, drugi, ne obojicu, vi su Daj stranu. nam go, Uroše. Ako, idi gore, Uroše, idi gore, Šozuki. Putine, levo, levo, levo. Pazi leđa. Šogija, ej, imaš Šogija samo. Guraj! Pa samo gurni loptu, bre! Vidi ga. Ne igraj sam. Kreni! Pazi, izađi, izađi. Bravo, Bravo, naši, bravo, bravo. Dobar. Golman jesi dobar. Menja, promena, menja. Dobar je, ne brini se za njega. Sad. Reši na centar, Ne Uroše. ide unutra, ne ide unutra, tako. Igraj, nema namere. Dobro, Raširi gore, imaš Šogija, imaš Viktora. Tako je, Bože. Pazi leđa. Tako je. Ti samo, bliže. Geko, kasniš. Bravo. Ajde, igraj, igraj. Nema paula. Daj, bre, plaću. Nema paula. Svaki što razumije. Uriću, otreso te loptu uzo, nema paula. Uče. To jesi. Dobro, sine, ajde ustani, ajde. Daj mi loptu. Paula je nezgodno, paula nema. Može. Mogu, onda je sve okej. Ajde, kreni se. Udalji se. Pazi na udarac. Igraj. Ej, stavo! Leđe, digni. Idi. Ostavi Uroše tu, Uroše. Doći će. Ne. Još uki. Ajme do kraja, ti Putine. Nije na golman. Dobro, Pa dobro, Raširi ne odmah. pričajte sad o Traži bojici. Acke. Ajmo. Još, Diko. Mirno, bravo. Ajmo dalje. Bravo, Petro. Dobro, Petro. Dobro, Petro. Ostani, Gego, ne možete svi. Ajmo, skok. Još. Dođi u sredinu. Pazi leđe, pazi unutra. Ajmo na nju. Diži glavu. Čvršće, bre, malo odbija Bravo, se imaš kuda su povrat. suđena. Udarila u mene lopta, šuti. Ajde, Putine, šta me gledaš? Odmah, priđi jedan, Raširi, Ogi. Dole se spusti da napravimo prostor. Može u noge lopta, Peco. Bliže. Evo, kreću leđa, bre. Dobro, baci je gore, baci je preko Nostoša. Pazi leđa, Geko. Uroše mirnije. Igraj čista. Bravo, Diksi, bravo, mali. Pazi leđa, mir. Kuraj. Čvrsto. Još. Ajde, Putine. Pazi, naši drugu, bravo, mali, bravo, Viktor. Ajde, gurni ga malo. Bilo dobro. Uče. Raširi, Diksi, gori. Okreni se. Pazi Može leđa, pas. Uroše, daleko. Tako je. Ruke. Golman, ruke odmah Raširi, Raširi. Bravo. Guraj mu. Idi gore, Ogi. Pazi leđa, mirno. Mirno. Pazi uz Martinelu. Tako je. Uče, ne nabijajte se svi tu. Zagradi. Vadi loptu. Vadi loptu. Ajmo jedan. Pazi. Dobro, neka, ajmo, Aco, moramo paliti, moramo još. Šta ti je, premijete, bre? Golman, odmah se Raširi, traži jedan. Stavo ne napadaj golmana, stavo. Mirno, Gego, gledaj. Skupi, ne ispadaj tu. Tako je, bravo. Skupi. Bravo, Raširi odmah. Ajmo dalje. Pazi leđa, Gego. Ajde, stavo do kraja. Odmah, beži Diksi, beži gore, ajde Diksi. Leđa, Gego. Bežiš, trčiš unazad, mali. Trči gore odmah. Daj, primi je danas. Gore, šatnije danas. Pugat, mali. Pugat. Ajde, Bravo. uče. Mirno, Raši. Bliže, loptu gledaj. Ajmo. Koja Darko? Tatima. Gego, gurni mu meka. Uče, probaj, Gego. Ajde. Ajde, igraj, ajde. A ima kontakt. Meni se na golu ruši. Ko šutira?
Ništa šut, raširi, idi gore, Dixi! Direktan udar. Dobro, može Stani, direktno. nema da muče, stani ispred lopte. Samo, Direktan udar. muče, skupi. Pa stani ispred lopte, bre. Da li je moguće? Pa šta je? Vrati nazad, Aco! Ajmo, moramo da rastrčimo, ajmo! Sačekaj. Ostani na golu, Uroše. Promenite se. Izvedi tim do Uroše. Ne može preko pola. Guraj sa strane Putnikovića. Ajmo. Golman! Ajmo, Putniković. Može čistka. Tako je, Petko, leđa. idi Dixi! Stigni mi je. Bravo! Ajmo jedan. Još Dixi! Do kraja. Dobro. Ajmo nazad, Aco, sredina, Aco! Sačekaj malo. Dođi, Uroše. Dođi. Uče, dođi pozad. Beži na to. Ima još 8,5 minuta. Na liniju igram, ajde. Gledi. Jako uzmi zalet, bre. Ajmo na Savu od zid. Na Savu. Tako je, ajmo Savo. Čvršće, beži Savo. Gledaj. Da ispadnemo! Bez Pa toga, šta vam je, bre? pas! Keko, pazi, ostani. Mir. Ti, Dixi! Ne odvoji. Ajmo, jedan. Pa idi brže na loptu, bre. Bravo. Kilavi. Jel možda igraš ti? Pazi leđa. Isprati, Dixi! Uče, daj Dosta, sa strane. raširi, dođi, Aco! Aca! Ajde sam. Skupi. Pas, brže! Ajde, Savo, čvršće. Dobra! Vrati gore, Aco! Hvataj Uroš. Pa Savo, hoćeš li krenuti jednu na loptu? Golman! Kraja. Čistka! Ajmo, raširi odmah! Leđa, Geko. Može ovdje, može. Može, izađi Viktore odmah! Pazi leđa. Bliže. Pa bliže. Još! Igraj Savo, prednost! Pa čvršće, bre. Izađi, Dixi! Pridavanje od Save gore. Indirektan udar na liniju. Okreni se. Savo, stani ispred lopte, sine. Može Okreni se, preko pola mašaj. indirektan udar. Putine unutra. Unutra, bliže golu. Leđa, Gego. Ajmo, hvataj. Bravo, mirno još. Ajmo, Aco, sredina! Baci preko pola. Sredina, bliže Neći, golu! Savo. Pogledaj! Ajde, Kosta. Da li je moguće? Lidija. Ajmo, Da nije prednost bila Okreni se. zajedno. Pazi leđa. Do kraja. Još! Aco, Dixi, ostaješ mi previše! Samo smiri se, stani na loptu. Ajde, druga! Okreni se. Čvršće. Ajmo nazad, Dixi! Bacit ću ti, nećeš igrati više utakmicu, nije. Stani ispred, baci jako, nije izašao. Savo trči, sa strane bacaj loptu, ne po sredini. Ajmo do kraja. Neće, nije. Do kraja ukini loptu gledamo, mali! Dođi, Vuče. Mirno, leva. Ajmo, Vuče. Dobro, izmena sudija! Dođi Uroš i Dimitrije! Ajmo, mali, ajmo! Ovo ćeš uz tebe! Evo ti ga Gega, evo ti ga Gega. Čekaj zamena. Odigraj Gega. Brže namešta. Viktore, beži! Eliđo. Iđa levo! Aco! Nek Vrati! Ali, nemoj da se tu! Samo ranije šuti, sine. Beži gore, Vićo, tako je! Skupi malo, skupi. Odlično, bravo. Jedna u ruke, skočit će, tako je! Brže jedan u sredini, pojavi se! Leđa, Može! Pa pas! Pa nećeš ti
Idi Putniković u Nazad, levo! Viktore! Nazad, Putina! Uzmi out, Mićo, uzmi out! Idi gore! Pazi leđa! Guraj! Odmah na širi, sredina! Uđi, Viktore, malo! Lupi, Putine! Vidi njega, drži se na mjestu, dođi mu, vuče, neka govori. Ajmo jedan! Pravi ljudi tvoja, Mavi! Gledaj, gle Vuka! Kreni! Vrati nazad, pun gas, dole! Pa što unazad, bre? Pa što unazad, Luka, Savo? Sad se, evo ga Viktor! Vodi bracu! Dođi nazad, dođi. Stavi, mirno, leva, mirno, leva. Ajmo jedan. Ajde, Savo, kad si tu. Ajmo još. Beži sad od njega. Beži od njega. Oba! Bravo, Peco, izađi jedan! Tako, još! Vrati. Gazi, Savo. Gazi leđe, Putine. Mirno, Idi, Putine, leva. nastavi! Tvoje vuče leđe. Dobro si, dobro. Uzmi, Mićo! Pazi leđa. Leđa, Kosta, koga čuvaš izvođača auta? Dođi, obojica! Mirno, zabrani. Pa nemoj da te prođe tu, bliže. Loptu gleda. Loptu gleda. Evo. Čvršće! Na nju! Jedu. Dobro! Izađi do linije da šuri. Ajmo, Gunare. Jako na Savu. Pa napred preko njih. Igra. Vuče mirno, smiri se. Pas! Kosta, ajde Kosta. Tako je, raširi! Pazi, Tako je, gore, Viktore, ti, Mićo! Ogi, ti, Mavi! Skoncentriši se, Ogi! Desna noga! Stani ti, Aso, govorite se razgovor! Aso, stani ti, vidi kome više ugao odgovara! Govori se sa njim! Stani u zid, vuče, zid stani. Tako, i nemoj da se pomeri malo desno, Rudine. Desno, jedan korak desno, Sicu. Ne previš. Idi gore, Viktore, idi kod gola! Stole na centar, stole! Može na gol. Ajmo na nju! Nazad, Aco! Pa samo daj gol! Probaj! Bravo, tako, čisti! Lako! Napred, lop! Beži! Pa stojiš, dosta trči! Vidi gol, ne možeš da Auto, Putke. Ajde, Aco! Bravo! nazad, gdje? Pusti dole! Tako, idi! Skupi! Malo u stranu! Ajde, tvoja, još imaš da ruku. Nemoj govoriti dodavati u stranu, na Sad ćemo, stranu, ajmo! sad ćemo do linije. Ajmo, Aco! Znači jako na Savu, preko svih! Trči Savo! Igraj. Bravo Kosta! Bravo Vuče, bravo Savo! Bravo Kosta! Tvoj gol Kosta! Ti si dao! Idi napred! Levo napred! 10 sekundi. Bravo, djeco! Jedva sam izdržao.